Dobar dan. Danas gledate treću emisiju Bontonika lepe vesti. Želim da idem u Bontoniku, a ne znam gde to snimate. Pita se Vila koja nam je poslala ovu video poruku, a mi joj obećavamo da ćemo je pozvati u naš mali studio da vidi gde to snimamo Bontoniku. Lepa vest je ta da je jedna mala kuca našla svoj dom pun ljubavi, a u dvorištu tog doma toliko ima igračaka da jednostavno ne zna s kojom igračkom prvo da se igra. A što je važno, volimo životinje i vodimo računa o njima. Najlepša vest je da je počela škola. Biće mnogo pametne dece do kraja školske godine, a tek dok završe školu, biće strašno pametna. A ima i druženja, i zabave na odmoru, i lepog provoda od kuće do škole i od škole do kuće. Gledali ste treće izdanje Bontonika lepe vesti. Sa sledećim vestima dolazimo sledeće subote.